Kad razmislim o tom početku, najjača mi je misao i neko osjećanje sa kojim entuzijazmom smo mi i uverenjem da radimo pravu stvar radili. Ništa nam nije bilo teško, ni da nosimo instrumenta, ni da bišemo prašinu, ni da... Mislim, samo da se održi koncert, ali u tome su nam mnogo pomagali izvođači. Na tim prvim tribinama skoro svi naši izvođači su svirali besplatno. Tako, dakle, mislim, i oni su bili poneseni tom idejom da je to potrebno. Tako da su svirali izuzetno komplikovane kompozicije, naročito stranih autora, jer nam je bilo stalo do toga da to bude međunarodno i da se sučeljavaju poetike stranih autora sa poetikama naših, da vidimo gde smo. Tako da, čini mi se da nešto od toga je ostalo i danas. Prosto iz nekog inata smo nekoliko nas se dogovorili da započnemo nešto što bi bilo potpuno izvan svega toga i smislili smo tribinu, još smo je i nazvali međunarodno i to u momentu kada smo bili potpuno izolovani i kada smo bili pod sankcijama. Naravno, bez para, u teškim uslovima, bez benzina, prva tribina u Sremskim Karlovcima, sećam se treće tribine u Novom Sadu kada sam svojim kolima prenosio instrumente, pa mi se kola pokvarila, pa je onda došao ovaj transporter da me prenese i mislim, to je bilo prosto neverovatno, ali na neki način i lepo i prosto sam ponosan što smo to sve uspeli da izguramo na najlepši mogući način. To je, čini mi se, vrlo važna odluka koja se jako brzo iskristalisala, zato što smo shvatili da mi u jednoj zemlji koja se fizički smanjivala u odnosu na prethodnu, nećemo biti srećni ako budemo sami jedni drugima izlagali naše radove. I bilo je važno da imamo protok ili dotok kompozicije, odnosno radova koje rade drugi ljudi u svetu, u drugim sredinama, u drugim zemljama i ta odluka je, čini mi se, bila vrlo, vrlo dobra. Zahvaljujući Sava centru smo oformili IMO Kranjčevu nagradu koja je danas jedna od najznačajnijih nagrada za savremeno stvaralaštvo. Velika je čast primiti nagradu koju dodeljuje visokostručni profesionalni žiri u jakoj konkurenciji. Ja smatram da su naši kompozitori dobri, da su imali odlične kompozicije prošle godine, tako da je to zbilja zadovoljstvo što je nekaj osjećan ponos što je moja kompozicija primećena i istaknuta ovom prilikom. Čestitam Srđanu uz napomenu da on dobija nagradu IMO Kranjac drugi put, što nije baš tako često. Za 25 godina mislim da je tribina napravila jako ozbiljan napredak u svakom smislu. I ono što bih sad cela da negde istaknem, to je da su naši kompozitori, naše kolege, zaista uspele da negde sačuvamo taj prostor duhovnog, stvaralačkog, kreativnog, kulturnog. Bez obzira koliko taj prostor bio mali, on definitivno postoji. Imali smo vrlo lepe koncerte sa orkestrima, nastupala je Beogradska filharmonija, simfonijski orkestar, radija, televizije. Također i Kreutzer Quartet iz Londona koji je između ostalog svirao i slovenskog, pa čak zahvaljujući tome i snimio sve gudačke kvartete slovenskog u Londonu.
na taj način smo u stvari pokušali da proširimo da naša muzika ode van granica Srbije i da se izvodi i u inostranstvu, što smo u nekim stvarima i nekim slučajevima i uspeli da uradimo. Kroz ove godine, bez obzira na teškoće i financijske i svake druge koje su se javljale, ipak smo uspeli da taj osnovni duh tribine, a to znači predstavljanje domaćeg umetničkog muzičkog stvaralaštva, jedna široka lepeza svega onog što se dešava u poslednji godinu dve, a istovremeno i da pokažemo u kom smislu je ta muzika koja se kod nas danas piše deo muzike koja se piše u svetu, pre svega u Evropi, naravno. Što se piše u Kini, to malo slabije znamo. Kroz tribinu se, sada kad čovek se seti i kad bi mogao i konkretno da presluša neke kompozicije, vide globalni i domaći trendovi u savremenom stvaralaštvu. Ono što je jasno, to je da više nema dominantnog stila, znači neki mainstream u savremenoj kompoziciji izgleda više ne postoji. Tako da se ovih poslednjih 25 godina pojavio jedan veliki varijetet različitih autora, stilova, pa praktično čak može se reći i žanrova, što je s jedne strane sigurno dobro, s druge strane možda govori da nema jakog autora u svetu ili šire koji bi povukao za sobom sledbenike. Ali u svakom slučaju dominantna je situacija da je to jedna diversifikacija stilova koji su svi, da kažemo, post klasicizam, post minimalizam, post barok, tako da ima jako mnogo svih tih elemenata u savremenom stvaralaštvu. Što se tiče mene je minimalizam obeležio za ceo život i ja sam ostao verovatno kao jedini čisti minimalista kod nas. Puno osjećanja i sentimenta sam pisao špansku svitu, koja je u stvari isto toliko srpska kao i španska. Drugi stav je tu centralni, Don Romiro konja jaše u mladačkom bujnom žaru, a vernega sluga pita kuda tako, gospodaru. Kad sam bio mali, moj tata je tu pesmu Milorada Mitrovića meni volao da recite, on uopšte volao Milo Mitrovića, on bio jako popularan. To je zanimljivo koliko je u raznim vremenima, koliko smo mi bili svet. Moja muzika je uvek nekako inklinirala tom, da kažem, romanskom duhu. I ovo je sve jedno postmodernističko, u stvari, fantastični narativ. To je u stvari priča isto koliko muzika. Thank you.
25 godina je jako puno i bilo je trenutaka kad stvarno svi su hteli da dignu ruke od tribine i ona bi jednostavno ne bi postojala više. Publika se navikla na tribinu, publika dolazi, koncerti nisu suviše prazni, dakle mi imamo isti onaj broj publike koji možete naći u takvim salama po Evropi. Moja kompozicija koja se izvodi ove godine na tribini je u stvari omaž Milošu Petroviću, našem poznatom, čuvenom čembalisti koji je, nažalost, preminuo. I meni je strašno žao što ne mogu više da sviram sa njim i postoji jedan snimak, poslednji snimak Miloša Petrovića sa njegovom improvizacijom i ja sam njega upotrebio u ovoj kompoziciji. Pa mi smo svi prisutni jednoj akceleraciji vremena, brzim promenama, tako da se i ukus publike i ambicije kompozitora i njihov neki kompozicioni postupak menja. Praktično već ima 20-ak i više godina kako povremeno učestvujem, pa da sam ja pretežno orkestarski i vokalno-instrumentalni kompozitor, nešto manje pišem kamernu muziku ili solističku koja je prisutnija na tribinama, ali sigurno sam bio do sada 5-6 puta sa značajnim ambicijama da prikažemo šta radimo danas. Mislim da je ova tribina i njeno trajanje dokazala da ima jedinstven značaj za kompozitore. Zašto? Ona je međunarodna. Tu imamo i goste iz inostranstva. Mi pokazujemo šta radimo poslednjih godina, međusobno se slušamo šta radimo poslednjih godina i tako dobijemo jedan bar delimični presek šta se u savremenoj kompoziciji, muzici dešava. Mislim da je to jedinstveno i za nas kao kompozitore i za publiku i za sve one koji još uvek prate savremenu umetnost uopšte. A sa muzikom je vrlo lako. Vi možete da uvek imate te svoje mlade ljude koji su otišli, ili ne mlade, bilo koje koji su otišli, možete da ih imate nazad putem njihovih dela. I to je jedna stvar koju zaista tribina veoma neguje. Ja bih volala da tribina traje 365 dana. Onda bi najviše čuli i ljudi bi bili vrlo raspoloženi da sviraju, imali bi motiv i priliku, jer mi svi volimo da radimo to, i valjda kad je umetnost u pitanju, nije u svakom poslu, ali kada se bavite sviranjem, to je prosto nešto neodoljivo i stalno to želite. Naravno, savremenu muziku na prvom mestu treba voleti, ali vidim da i ljudi koji a priori imaju neku malu distancu kada, recimo, imaju obavezu da sviraju neko savremeno delo, da potpuno menjaju mišljenje i da postaju vrlo zainteresovani za te malo drugačije kompozicije. Thank you.
momentu 2007. kada sam preuzeo ulogu selektora, zatekao jedno prilično haotično i nezgodno stanje u tribini. To je bio moment kada se tribina polako gasila, kada je publika odlazila od tribine, kada su izvođači odlazili od tribine. Apsurdno zvuči, ali u tom momentu su čak i kompozitori polako dizali ruke od tribine. I evo, 10 godina kasnije, stvarno sa ponosom mogu da kažem da imamo tribinu u potpuno novom ambijentu. Evo već sigurno 5-6 godina smo u ovom fantastičnom ambijentu, vrlo modernom Narodne banke Srbije. Tribina ima svoj jasan termin, jesenji termin. Imamo vrlo široku paletu kako domaćih, tako i kompozitora iz celog sveta. Mislim da iz ove pozicije, kada slavimo jubilej 25 godina tribine, ipak možemo da budemo zadovoljni sa učinjenim do sada i sa jednim optimizmom možemo da uputimo pogled u ono što nas tek očekuje. Tokom ovih svih godina zaista bilo je raznovrsnih kompozicija na tribini i meni se dopada što mislim da su ovi mlađi, uvek su neki drugi selektori, bio je Brkljačić, Ivan Brkljačić, sada je koleginica Branka Popović, uvek unosili neke novine, a te novine se tiču samog programa. Mislim da je program sam dobio na raznovrsnosti. Ove godine sam ponudila kompoziciju za Gudački septet i pevačicu, moju dragu i našu dragu svima, Anetu Ilić, koja je bazirana na folklornim elementima. Ja uvek volim da nešto eksperimentišem, malo sa folklorom, malo sa barokom, malo sa džezom, malo sa rokom. Šta da radim, takva mi je priroda. Ovo je moje četvrto učešće, vrlo rado se odazivam i vrlo rado šaljem partiture. Smatram to razmenom iskustava, internacionalnom razmenom iskustava. Mislim da uvek nešto novo naučimo, upoznamo nekog novog, nove konekcije i veze su uvek za nas kompozitore veoma bitne. U ovom konkretnom delu koje ja sviram, na primer, nedopustivo praviti nekakve pokušaje da se napravi jeftina roba za muzičkog slušalca, jer lična osjećanja i emocije koje su potpuno ovde uložene u muziku i veštačke emocije opet kojima mi ponekad hoćemo da napunimo savremenu muziku misleći da je ona prazna. Je zaista jedan izniman slučaj gde sam naišao na podršku nove selektorke Branke Popović, koja je prihvatila moj predlog da se održi jedan koncert solističke orgujske muzike. Dakle, ovo je prvi put na tribini jedan koncert orgujske muzike. S obzirom da je prvi put, ja sam pokušao tu da napravim jedan presek orgujske muzike iz 20. veka. Naravno, pošto je tribina kompozitora raspisuje i konkurs za slanje partitura, morao se onda izvesti i nešto iz tih partitura koje su stigle na konkurs, tako da je selektorka tu odabrala tokatu engleskog kompozitora Paula Iresa i moju kompoziciju Moonpipera.
ovakve tribine, festivali su jedina prilika kad se orguljska muzika naših autora može čuti. This is our first time playing composers from Belgrade, from Serbia, and it's a big honor for us to be here and to see that so many people arrive to listen to the concert. I think, the first time a collaboration between the Composers Union in Belgrade and in Tel Aviv. Ta tribina prva, ili bar prva u kojoj sam ja učestvovala kada je izvođena na Dunavu Šajka, je bila jedno predivno iskustvo i to je bilo je održavano u Novom Sadu, a moja kompozicija je izvođena u Sremskim Karlovcima u gimnaziji. Ono što pamtim recimo jeste da se dogodilo da na kraju te kompozicije, gde u klaviru postoji jedan akord koji se ponavlja dok ne nestane, u tom trenutku kada taj akord počeo da se ponavlja, su počelo da zvone zvone na crkvi. To je bilo ludo i svi su primetili. Da, to je za mene ostalo jedno od najlepših vremena, jer svi moji prijatelji koji su uskoro potom otišli u inostranstvo, praktično 99% njih, su bili tu i mi smo se divno družili, išli na koncerte, pravili žureve, veselili se, radovali se muzici, izvođenjima, tako da će te tribine prve ostati u najlepšoj uspomeni. Da, to je Klim Čorba, nadrealistička bajka za oktet. Kompoziciju je naručila Fondacija Berlinske filharmonije i kompozicija je izvedena prošle godine 17. oktobra u sali Berlinske filharmonije sa oktetom Berlinske filharmonije, a sada ovde na tribini je izvodi izvrsni Žebeljan ansambl. I to je jedna tako, u suštini, nadrealistička priča, kao neki, da možda bih mogla da kažem, muzički, mistični nadrealizam.